Dobrodošli na moj kanal Dejko Veca na još jedno druženje u mojoj kuhinji. Danas ćemo praviti jedan jednostavan doručak za kojem neće biti potrebno puno namirnica, a tost pripremljen na ovaj način ćete obožavati, pa ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako ja to radim. Punjeni tost je preukusan i prosto se topi u ustima. Isprobajte ovaj način pripreme i napišite mi vaše utiske. Podelite video i zapratite moj kanal, a pritiskom na zvonce bit ćete obavešteni o svakom novom videu. Hvala vam na gledanju, do novog druženja, sve vas pozdravlja, vaša Dejko Veca.